čutite, čutite, svima pa vam kap prelije čaša, jednostavno padne klapan na oči i ne razmišljate uopšte šta radite. Čak sam ja uspeo možda i prvi put u životu da stanem kada mi tako ja, kada mi padne klapan na oči, da stanem kad sam došao do njega tamo i prvi put u životu sam uspeo da u svojoj glavi razmišljam o svemu i o svim posledicama mogućim koje će se dogoditi ako bilo šta uradim. A to što sam izneo Teodoru, izneo sam zato što znam da nju ne bih mogao da zmijem tako da je samo kaže ne može to da radi. Uhvatio i samo sam želeo da je sklonio. Uopće ne ulazi u dalje razlog da smatram. On je osobom, a kako li se bolniče glavu onome kome bude još jedno spomenuo da sam ja kriv. Niko sam samo rekao i to je to, ništa ja... Ja sam tu u nervozi samo rekao, nisam ni spomenuo, ni nema, meditiramo 2 dana, nastavljamo večeras. Meditacija se nastavlja. Drago mi je što...